Na moje veliko zadovoljstvo, karijeru mog sledećeg gosta imam tu čast i priliku da pratim poslednjih nekoliko godina. Prvi put kada je bio u ovoj emisiji pre 5-6 godina, imao je svega nekih 15-16 godina, tada je kretao u taj profesionalni zbiljni, ili tako, svet košarke. I eto negde svako leto kada dođe u svoj rodni grad, drago mi je što imam priliku da razgovaram sa njim. Ovoga puta dolazi nam iz Španije. Kao pozajmljeni igrač Real Madrida igrao je ovu sezonu zonu u Burgosu, potom i u Mursi. Sada je, kao što rekoh, na pauzi, zato je i ovde u Zrenjaninu. A kako on provodi vreme i kakvi su mu dalje planovi, čućemo direkt od njega Dino Radončić. Dino, dobrodošao u Vikendicu. Hvala, bolje vas naš. Drago mi da si ovde negde, uvek u slično doba godine se nađemo kada zapravo ti imaš jedino vremena da dođeš u Zrenjanin. A znam da jako voliš da dođeš u Zrenjanin, jel da? Pa volim, naravno, ovde sam odrastao, tu su mi drugovi, porodica i ona, uvek kad mogu da ugrabim malo vremena, dođem ovde. Da, primetila sam da ti inače u svojim intervjuima uvek spominješ Zrenjanin, ako oseti se tu uvek neka doza nostalgije za ovim gradom. Je li ti dalje? A naravno, kada odeš. Pretpostavljam da si se prilagodio životu sad već u Španiji, koliko dugo si tamo, ali postoji ta doza nostalgije? Pa ja sam tamo, sam već 6 godina, znaš, i onda velika je nostalgija i uvek kada ugrabim onako vremena, dođem i baš mi bude lepo i svaki put kad moram da idem, uvijek budem tužan, ali eto. Znaš kako mi, jel tako, obični smrtnici, obični ljudi, kada konačno dobijemo neko slobodno vreme, idemo tako u neke egzotične krajeve, na more, gde god, zapravo to nam je želja, a ti dođeš u Zrenjanin. A da, mene to ne interesuje, mene samo dođem ovde s drugarima da sam tu. Kako provodiš vreme sad, ajde krenemo od toga, od ove pauze na koje si sad? Pa sad odmaram, sad samo s drugarima, s porodicom, uživam. Kaži mi, da li moraš da treniraš kako bi ostao ipak u kondiciji ili si dao sebi oduška malo? Pa dao sam oduška, uvek ja posle sezone uzmem 2 nedelje da ne radim ništa, malo da se vratim u život. I onda, kako psihički, tako fizički, i onda počnem sa radom opet. I u čemu to uživaš? U kojim stvarima uživaš sad kada ne treniraš? U malim jednostavnim stvarima. Poput? Kafa s drugarima. Tako, te sitne stvari. Ili idete negde na kupanje, toplo je jako ovih dana? Pa nismo išli ovih dana, zašto je to isto nešto promenljivo vreme, ali možda odemo na Peskar ovih dana. Dobro. Ajde sad da se osvrnemo. Eto, prošlo leto sedeli smo, baš smo se setili na Peskari i pričali o tvojoj daljoj karijeri. Umeđu vremenu, kao što rekao, tako igrao si u Burgosu, potom i u Mursi. Koliko si ti zadovoljan sezonom iza sebe? Pa više sam zadovoljan ovim drugim delom sezone kad sam prešao u Mursiju. Tamo mi je bilo mnogo bolje, igrao sam mnogo više i mislim da sam to odradio stvarno ekstra. Sad vidjet ćemo šta će biti za dalje, imam još godinu dana ugovora, tako da trenutno sam na ničoj zemlji. Na ničoj zemlji, znači negde sad važeš, ali tako? Da, vidjet ćemo šta je najbolje za mene, ja bih da igram, ne bih da sedim na klupi, tako da kao mladi igrač. Čekaj, a to ne zavisi, da zavisi samo od tebe, ne? Pa sad trenutno zavisi od mene, ali ako klub, šta klub kaže, to je uglavnom najbitnije. Koliko se tebi dopao negde opšte generalno pristup košarci u Španiji? Pa mnogo se prati tamo, generalno sport se mnogo prati i pune su hale i kako u Mursi, tako u Madridu. I jako je lepo igrati tamo, kao što se tiče zemlje, što se tiče svega, tako da. A uslovi za vas sportiste? Uslovi su brutalni, naravno. Šteta što mi nemamo ove uslove ovde, ali mnogo smo talentovani, ali eto, bit će valjda. Koliko ti tamo imaš vremena da uživaš u drugim čarima zemlje, ali tako, koje ona nudi? Pa jako malo, znate, kao što si ti rekao, uvek uzmem odmor pa dođem ovde, ali tamo sam vidio sve i svašta i ostrva i planine i Madrid i Barcelonu i sve gradove moguće, ali tako da, fenomenalna zemlja, samo što ja kad uzmem odmor, ne interesuje me tamo. Naučio si španski? Da, perfektno. Hoćeš vam kažeš nešto na španski? Ne, moram sad. Sad sam prava žena. Ne, moram sad. Dobro, ajde, neću sad da te mučim. Malo čas rekao mi je pre snimanja, nemoj, molim te, konačno ne pričam španski, došao sam ovde u Srbiju da uživa, ali tako i u svom jeziku. Ispratila sam na Instagramu da si bio i u Americi nedavno, zapravo pre svog dolaska sada u Srbiju. Ćeš da nam otkriješ zbog čega si tamo boravio. Videla sam da ima veze sa košarkom. Pa da, bio sam malo da isprobam tržište, odradio sam par treninga sa nekim ekipama, tako da sledeći godini ću se opet vratiti i nadam se za ostanak. Znači, to nam nagoveštavaš da bi želao tamo, ali tako? Pa naravno, to je mi san svakog košarkaša od kad krene da trenira i mislim da bih mogao uz ovu godinu, naravno, da napredujem i da igram što bolje i možda bih mogao tamo da ostanem. Kakvi su komentari tamo ljudi koji su te to negde trenirali ili imaš izgleda šanse? Pa komentari su bili odlični, ima tu naravno mnogo stvari još da se popravi, mnogo stvari da se poboljša.
Tako da nadamo se da ćemo ovih godinu dana to moći da sredimo. Znači to je negde sami cilj, tako za naredno? Ponavno, san je što veće, a sad nije ni u Španiji loše. NBA, jel? Dobro. Hoćeš da nam kažeš kako izgleda tvoj jedan dan kao profesionalnog sportiste? Ok, sada to nisi trenutno ovde u Zrenjaninu, ali kada si u Španiji, recimo? Pa kada sam u Španiji, dosta imam slobodnog vremena, jer profesionalni sportista samo treba treniran. Ja u školu, u fakultetu to ne idem, tako da... Kao mladi igrač možda trenira malo više nego ostali, ostane pola sata, sat više, ali to je opet, ti si zauzet 3-4 sata dnevno i to je stvarno privilegija i jako je lepo igrati. Znači imaš ti i tamo dosta slobodnog vremena? Imam dosta, dosta, dosta. Uglavnom su jednom dnevno treninzi, nekad i dva, ali uglavnom su jednom dnevno, tako da onda imam posle. Imaš prilike neke naše ljude tamo da srećeš, da se družiš? Pa imam, imao sam u ekipi sad 4 Balkanca, tako da... To je bilo ekstra, stalno smo ručali večer, ali radili nešto zajedno, tako da... Sad kad si spomenuo ručkove večera, setila sam se, uglavnom, svima koji odu odavde nedostaje naša kuhinja. Je li to slučaj i sa tobom u Španiji ili i tamo se, na duši, tamo se dobro jede? Pa slučaj, ali tamo se isto jede drugačije, ali, znaš, ovde, što ovde možeš da pojedeš i ukus hrane ovde je drugačije. Ko ti se ovde najviše obrduje kada dođeš? Pa najviše baba i deda, baba i deda, drugare ne računam, baba i deda. Dobro, mama i tata su sa tobom, ili da, porodice? Da, mama i tata su sa mnom, mama je sad u Madridu, radi i dalje, tata isto puta je tamo, mamo, tako da. Dobro, šta je to čime ćeš se još eto ti ovog leta pozabaviti ovde? Pa sad trenutno odmaram, onda ću početi da treniram, ići ću malo i u Crnu Goru, posle imam reprezentaciju. Znači, bit će malo i mora, jel da? Da, bit će malo i mora, imam i reprezentaciju, tako da moram za to da se spremam, da, imamo svetsko prvenstvo i tako. Lepo. A kaže mi, jesi prestao da rasteš? Pa nadam se da jesam, da neću rasti. I nadam se da ova naša kamera može da zabeleži, jel da? 49 smo rekli, jel tako? Da, 49. I da je stopalo prestalo da raste, jel da? A visina nam broji sada? 2-2. Definitivni 2-2. 2-2, bez patike. Bez patika, znači s ovim patikama imaju prilično... Sa patikama 2-5, da. Je li ti teško nekad sa tom visinom? Ba, nije, uglavnom, mislim, moram da se sagnem malo tamo. Dobro, uglavnom da, čula sam i ranije, ali tako od visokih ljudi, problem da nađu garderobu obuću, to je često. Pa dobro, ja nemam toliki problem, tu sam dobar i dalje, ali kad sam bio, dok nisam bio profesionalac, to imao sam. Ali devojke vole visoke momke? Naravno. Eto još jedna prednost. Dobar Dino, hvala ti puno što si danas razgovarao. Hvala tebi. Samo neću puno te zadržam, idi opuštaj se, odmaraj sa svojim drugarima, zato si danas ovde. Uživaj i svakako pratimo i dalje tvoju karijeru i uvek nam dođi. Važi, doći opet. Hvala.